upravo tako zapratite ove kreativne mlade ljude, kako i gde? Instagram je i Instagram i Facebook su Rođak sa sela official. Sajt je još uvijek u izradi, zapravo glavni akter koji kreira taj sajt je imao koronu, pa je to potrajalo, pa se sad vraća na posao, pa ćemo sve to, nadam se, vratiti u normalu neku. To se u principu generalno dešava u posljednje vreme, gde god smo zakoračili. Mi smo se, hvala Bogu, sačuvali za sad od toga, nadam se da ćemo se sačuvati i dalje i to je to što se mene tiče. Prepoznatljivo je na stranici, ja se izvinjam, ima onaj badža kao što Šumadinac, tako da eto, to nam je profilna slika i na Instagramu i na Facebooku, pa eto, to je prepoznatljivo. Kroz mnogo toga ste prošli, od dolaska na selo do danas, neke stvari ste podigli zaista na viši nivo, neke stvari još uvek učite, ono što je zanimljivo da vi svoje iskustva hoćete, možete i imate volje i energije da podelite sa drugima koji pogotovo sada u doba korone razmišljaju i vraćaju se u velikoprirodnom životu i životu na selo. Milena, šta ste to zamislili? Zamislili smo da na našoj stranici Rođak se selo official na Instagramu i na Facebooku i počet ćemo da kačimo neka naša iskustva našeg seoskog života, bilo da je to vezano za podizanje voćnjaka, bilo da je to vezano za proizvodnju mesa, bilo da je to vezano za baštu. Prosto želimo da ljudi vide, nije život Instagram ono što kaže, i to je stvarno jedna velika istina. Jedno je kada vi slikate hranu i sredite i okačite kao sliku, a drugo je kada ljudi krenu da prave nešto i da prosto nije sve tako idealno kao što se predstavlja. I prosto mi želimo da ljudi uputimo da ne naprave možda iste greške koje smo mi napravili, u smislu da ne idu težim putem za neke stvari koje su nama bile otežane. Mi smo imali jako lepu saradnju i sa rasadnikom od koga uzimamo naše sadnice i od koga smo uzeli sve sadnice koje su ovde na imanju. Prosto, ako bilo kome bude trebalo bilo kakva informacija vezana za podizanje zasada, moći će tu da je nađe od nas. Znači, mi nismo stručnjaci, mi ne pričamo kako nešto treba da se radi, mi želimo da pričamo ono kako smo mi uradili i ono što je naše iskustvo. S tim da to Uroš će pričati, ne znam, vezano za prihranu, vezano za zaštitu. Ljudi često pitaju, na primjer, kada kupuju zemlju, kako se uzorkuje zemljište i ne znam da treba sad koliko, 3 ili 6 uzoraka, kako to već ide, Uroš to bolje zna. Kako se zove, tako da će tu sve biti objašnjeno, isto pitanja, to će verovatno sad, ne verovatno, nego sigurno biti sad u prvim tim videima koje ćemo kačiti, kako zaštititi voće od zečeva, od crndaća, na priroda način. To je sve nešto kroz što smo mi se upoznali, kroz prosto naše podizanje tog voćnjaka i kroz upoznavanje sa ljudima koji imaju svoje, sad da li rasadnike, da li voćnjake, pa eto, prosto svi dele iskustvo. I inače je moje iskustvo, to sam nekoliko puta baš Urošu rekla, ali on valjda se takvim ljudima i ranije komunicirao, pa mu to nije bila nepoznanica. Kad god smo otišli kod nekoga koji ima neki ozbiljan zasad ili kad god smo otišli kod nekoga koji ima veliki rasadnik, zaista smo uvek dobili konstruktivne savete i savete koji su nam mnogo pomogli i mnogo značili. I to i treba tako da ide. Treba i generacije koje dolaze i ljudi koji podižu zasade, treba da dobiju prave informacije, jer evo, situacija koja je bila kod nas u selu, da bilo koga pitate okolo, svi će da vam kažu, ne, ovo nije dobro mesto za trešnju. Ovde trešnje ne uspeva. A evo, mi smo to prvo oborili tu tvrdnju. Mislim, sa 5 hektara zasada koji je stvarno u fantastičnom obliku, ja se nadam, mislim, i dobrom prinosu, vidjet ćemo naredne godine, ali prosto je sve ispoštovano kako treba. Želim puno sreće i uspjeha i da znate da ćemo propratiti kako funkcioniše vaša stranica i šta je najzanimljivije, doći ćemo i da nam izdvojite koje su najčešće pitanja. Uroš, imali smo prilike da čujemo od vas da su do korone bili svi zainteresovani da dođu, provedu i malo se odmore na selo. Kakva je situacija sad? Da li planiraju možda da se i sami sele i kakvi su komentari, koje su najčešće pitanja? Pa, u principu, sada je to sve nekako stalo svuda. Generalno, i mi smo bili u velikom poslu da bi bilo koga zaista primili, jer
zaista za sve ovo treba jako puno vremena, ali zaista i dalje postoji neko interesovanje. Sad, da li bi neko došao, iskreno ću vam reći, jedan moj brat je kupio čak jedno imanje izuzetno blizu nas, znači da mogu da ga vidim na smatračnici, što se kaže, i on će da podigne svoj zasad, on je planirao dunje, tako nešto smo nas dvojica razgovarali, i to je recimo prvi potez koji je neko uradio, da kažemo, u ovoj eri korone, a sam dolazak bio je nešto leti malo posećenije, sad već normalno, ljudi su valjda zatvoreni zima, verovatno ova situacija utiče na sve onako izuzetno teška, pa je to sad slabije. Da li će dolaziti, ja ne znam koliko generalno ljudi mogu zaista, zato smo i ženi da napravimo tu neku priču i stranicu da ljudima približimo, pa nekome će biti blisko to, neko će zaista želiti da živi na selu ili pokušati, a neko jednostavno kaže to nije za mene i da unapred zna da ne razmišlja više o tome da li treba da dođe ili ne treba da dođe, uvijek će moći dođe kod nas po tren, kafa, rakica i uživanci. Milena, život žene na selu jeste izazovan, ali ja bih voljela više da čujem o onome lepom što je ovaj život doneo. Pa da vam kažem, ja imam nekako, to je ono, lepota i očima posmatrača, tako isto mislim da je sve i vezano za život onako kako vi postavite. Moja postavka negdje jeste, ja sam jedna srećna žena koja je u divnom braku, koja ima dvoje predivne dece i koja se ostvarila u tom smislu, tako da jedan od mojih ciljeva jeste da kroz i te priče približim upravo i majkama i ženama da podizanje dece na selu i život žene na selu apsolutno se ne razlikuje mnogo u odnosu na grad, jer prosto vi na selu imate svu slobodu. Mi pričali smo vam kada ste bili letos, mi imamo i to predivno jezero tu, tako da mi stvarno predivne trenutke i predivne uspomene tu doživljavamo i prosto ništa nije teško, sve je onako kako vi to postavite. Ja sam prosto izabrala da to sve bude pozitivno i da bude dobro i mi nekako u tom pravcu idemo.